gledate jutarnji program na Studiju B. Tema van telesne oplodnje iz javnosti još uvek nedovoljno jasnih razloga, bojim se i struci, tema broj 1 u Srbiji kada je reč o potomstvu. Odjednom smo se suočili sa situacijom da veliki broj parova ima potrebu sa van telesnom oplodnjom, pa smo odlučili da pozovemo u goste jednog od najstručnijih ljudi u Beogradu i čoveka koji je na čelu specijalne ginekološke bolnice Beograd, profesor dr. Slobodan Radulović je moj gost. Dobro jutro i dobrodošli. Vi ste, profesore, deo konzorcijuma koji je sa Republičkim fondom zdravstvenog osiguranja potpisao ugovor o postupku vantelesne oplodnje o trošku države. Šta to konkretno znači? To znači da smo dosta dugo čekali, pacijenti i mi, kad kažem dosta dugo, da dođu uopšte do raspisivanja tendera, jer je gužve parova, znači ima veliki broj parova koji čekaju, i raspisan je tender, završen je tender, i po poslednjim informacijama, evo, juče sam čuo, od početkom iduće nedelje bi trebalo da počnu da se raspoređuju pacijenti po privatnim centrima koji se bave programima vantelesne oplodnje. Tako da mogu da kažem, sve se lepo na kraju završilo i nadam se da ćemo, eto, već iduće nedelje početi prvo da pripremamo te pacijente za program i na kraju da ih ubacimo u program i normalno da šta, dođemo do novih beba u Srbiji. I mimo ovog dogovora sa fondom, vi ste bili jedna od najpoželjnijih, ako ne i broj jedan bolnica, kada je o ginekologiji reč u Srbiji. Da li sada dogovor sa fondom podrazumeva da će pacijentkinje moći da biraju? Odnosno da sugerišu u koju bi ustanovu želele da odu? Jeste, upravo to. Znači, za razliku pacijenata koji se raspoređuju po državnim ustanovama gde ne mogu da biraju, znači rasporede ih u, ne znam, ovu ustanovu, onu ustanovu, kod nas je obrnuto. Znači, pacijenti dobiju listu svih ovih centara koji se time bavi i onda mogu da izaberu i kažu ja hoću da idem ovde, ovde, i onda ih mi raspoređujemo, odnosno prihvatamo te pacijente. Tako da je to baš neka lepa demokratija, vidite, i u našoj priči. Rekoh, specijalna ginekološka bolnica Beograd bila je poželjna i pre ovog dogovora sa fondom, u centru ste grada, mnogi dnevno prolaze pored vas, a malo njih zna da je ogromna većina onih koji su unutra ipak srećno, jer imate ogroman procenat uspešnosti kada je reč o vantelesnoj oplodnji. Mi se evo preko 20 godina bavimo time, znate, prvu bebu u Srbiji, u tadašnjoj, ajde, nije u Jugoslaviji, ali u našoj Srbiji, smo učestvali u toj priči i od onda, evo, preko 20 i nešto godina do danas, u kontinuitetu, tako da mi imamo sigurno na hiljade i hiljade beba rođenih. Ja mislim da više nema u Srbiji ni zaselka gde nemamo neku našu bebu, ili u ovim našim okolnim bivšim bratskima, a sada drugim državama. Tako da, eto, to je jedan lep posao. Uživamo, ja mislim, većina ljudi još uvijek uživa, iako već godinama radi to, jer kažemo, šta ćete lepše u životu nego da učestvujete u stvaranju novog života. Mislim, to je baš, kažem, često se pitam, kažem, kako sam imao sreću da se bavim takvim poslom. To je najlepše u medicini. I život u tome prolazi, znate, baš onako lepo. E sad, svi oni parovi ili pojedinci ili oni koji znaju parove koji imaju potrebu za vantelesnom oplodnjom, pribeležite sve podatke specijalne ginekološke bolnice Beograd, zato što ova klinika ima i jednu humanitarnu akciju, jedan humani gest za parove koji čekaju na oplodnju. Doktore? Već drugu godinu, tri puta godišnje, organizujemo besplatno izlačenje jednog bračnog para koji mi finansiramo sami, koji dobija čitav taj pokušaj zajedno sa lekovima, procedurom i svim ostalim besplatno. Mi ćemo normalno nastaviti, znači sada, evo, za novu godinu smo, 21. ćemo imati to izlačenje besplatnog para. Prošli put smo imali u septembru mesecu, bilo je preko 120 parova je došlo. Mi ćemo nastaviti tu tradiciju, ja se nadam da će to do kraja, dok budemo radili, biti deo našeg posla i tradicije, s tim da se, verujte, i vrlo pošteno borimo da to ne bude jedan bračni par, nego da uspemo da nađemo još neke, ajde da kažem, subfinansere i da možemo da
to budu dva, tri, četiri bračna para, da svaki put bude neki veći broj i to bi trebalo da bude eto, naš doprinos ovoj našoj trenutnoj situaciji. Vidite kako se svi mi mučimo, pa ajde i mi nešto da poguramo u tom pravcu. Samo za kraj da kažemo da je skoro petina parova u Srbiji u problemu steriliteta. Jasni se razlozi, rekoh na početku, ne znaju i stil života se tome takođe može okriviti, a u specijalnoj ginekološkoj bolnici Beograd, osim vantelesne oplodnje i sve drugo što se tiče ginekologije, i ceo tim stručnjaka od vas, psihologa. Jeste, znači sve što je potrebno. Dobro, bit ćemo na vezi. Još jednom, u subotu posebno budite aktivni kada je reč o specijalnoj ginekološkoj bolnici Beograd. Prva ginekološka klinika privatna u Srbiji, 20 godina, pa oni prvi kojima ste pomogli da dođu na svet, skoro da bi uskoro mogli da počnu da rade kod vas. Pre dve godine dođe jedan momak, lep momak, baš onako neko lepo dete, pametno dete, i stavi na sto diplomu. Kaže, doktore, ja diplomirao. Naša bebi iz epruvete. Svaka čast. Diplomirala. Svaka čast. Mnogo vam hvala. Hvala i vam. I specijalne ginekološke bolnice Beograd, doktor Slobodan Radulović bio naš gost.